Izašla bre! Uzmi loptu, izašla, ojdi kura. Nije izašla. Moj sad ti bilo izašla. Požudiraš. Ej, da li ste svi? Ooo, kura je ujao za predeli. Ooo, ko se ujao? Ja šutiram. To je Tima. Koliko je ujao? Vrabam te dupe. 2-1. Jeba, ko je? Ja sam ludi. Šta 3-1, bre, 2-1. 2-1. Kića kreće. Dribla. Evo. Jeli? Ima li izmene? Ima. Koga izmene kurac? Za koga man? Ima kad završi. Za koga hoće? Evo. Hop. Bravo, gol ga tebe. Bravo. Ajmo, kume. Ovo je bilo. 2-2, ajde igram. Što da igramo, bre? Bravo, koj, majč. Evo ga. Šuti debila, ne tebe. Kume? Šta je kume? Ne, to ruka, kume. Ti igraš balet kume. Evo. Šuti. Beš, gači, dete. Beš. Evo, djelo, put kume. Da smetala moje noga. Ajde, igraj, bre. I gol. Kaj još? Ja ne lupiš. Nije. Zagraj se samo. Teško je. Šta imate izjavite za ovaj meč dok su sad ove... Da vežu kurac, bre. Molim? Ha? Jeli? Ko? Mali. Daj Vika. Daj ovaj zgodin. Nemojte baš. Nemojte baš. Ovo je mali bre, jel? I krenuo je Slavko napad trećega koja. Sad će tu sad biti, digla se prašina koja je lopta. Šime, Šila, dribla i ništa, to je šanče. Zašto ste pokvarili ovu celu situaciju? Tuko me po nogama. Jel? Pokaži mu ti sad. Čića kreće od solo prodao. Zadržao ga ogleda. Jedi gol. Ajde, igraj. Kako se lepo dogovore. Ludi. I za golmane. Šta je sad? Sad je pauza. Hoćeš nešto da kažeš? Sad ima prostora. Ha? Ovdje za reklame, baš mašina duži još kao. Ajde. Komentare od Čapiša. Lopta je kod Slavka, Slavko je puštao da izađe. Koji si? Druga, reklame. Puštaju ljudi. I da je to taj, ajmo, aplauzi. Ej, kaži nešto. Posle. Šta držiš to u ruci? Kurac. Ajde, neki novi moment. Ne može sad reklame. Šta malo. Reklame? Moramo da poguramo metak. Ajde, beši. Najavljena izmjena, evo, ajde. Ko sad? Ajde, sad ovo. Ko ulazi? Koga ne meni? Ko ulazi? Hoćeš da igraš? Hoćeš ti? Ne može. Hoćeš ti? Hoću ja. Hoćeš ti? Ne može. Hoću ja. Kod malo je prade lančiće. Gledaj gdje. Vidi to. A? Suki moraš da igraš. Koliko ima? 3? Ima ih opet 3 na 3. Nemam paketi. Bravo! Ja ušao i... Neki!
uvijek, koja? Kakve kombinacije! Sima, ništa. U prskoj situaciji možeš nešto izjaviš. Nemam ništa, razočaran. Zašto? U sebelu, u ljude. U ljudi, vi smo kažnjeni, jel? Nema kroz... Au! I vi kao novi igrač, šta imate? Pa evo, ja sam ovdje došao, teram lopte i tako to, vidit ćemo šta će biti. Lopta izašla ovdje, šta imate kažete? Pa ovaj ode mali po loptu, tako. Važi, ajde. Pa ovaj filmar, bre, šuto tamo, majmun. Ne igram ja, ne. Kakve su ovo odbice? Ajmo, to. Drži! Alo, mali. Ovo je taktika da ovo se odmori igrati. Vidi onaj krade gorivo, vidi. Krade gorivo, gledaj šta radi. Šta imaš ti da kažeš na ovu situaciju? Ljudi kradu gorivo i to. Strašno. A? Misliš? Strašno se sve Biš. Pa ti si moj! Ti si moj! Ukrao akumulator, bre. Halo, vidi onog. Peta si moj! Sima peta. Sima peta. Što vi ne igrate? Pa evo ja izašao ušao Suki malo i tako to. Sima peta, Suki 6. Da. A? I da li je? Ili nije? Hoćemo usporeni snimak. Ima snimak usporeni. Beži kakav usporeni što? A, ne smiješ da se suočiš sa istinom. 3, 2, 7, sajmo dalje! Visoko, bre, ne seri! A nije mnogo visoko. Nije mnogo visoko. Ali, nemoj srati. Ovo je bilo I stiže moj komentator, bio je išao u WC. Kišu. Sima izjeba, uzeo loptu, šta će to biti? Marko! Čuj! Sima, kreće u napad, da li će to biti gol i... Ništa! Druga, treća, koja? Aj, treća, Treća, brate. Druga, bre, ne seri malo! Bila druga, bre, nemoj džabe raspravljati, jebo mater, neće dobiti loptu. Jel treća ili druga? Treća. Šutiraj penal. Druga bila malo pre, pričao sam lepo, ja brojim korner, treću imate. Od mene druga! Pa, a što se onda takmiče, ako nije bitno? Da li je bitno da li je treća ili je druga? Finali su penal pre sekunde. Dobit ću ja batina ovdje. Eto, bolje da je treća, otarasili odmah. Vidi ovog šta zguraš ti. Kolega, ovi... Dupli korner. Mislim da je treća kor. A ti znaš da kažeš nije u kuku. Dupli korner. Mislim da je treća kor. Druga! Treća! Rekao je, seri, jednu smo imali. Timo, nemoj jesti. Jeste, Timo, mi smo imali 6, vi ste imali sam 1. Gledajte, Sima, počne. Ne, nemoj džabe jesti gola, znam sigurno da je treći. Da je treći milion posto. Vi napravili 6. Bežam u cilja, to je, bežam. Evo je slapko. Ovo šače! Ajde! Dobit će infarkt. Reklame! Ajde! Ali sad ćemo i pored Ate i pored ovog. Ajmo. Nije Neša ovi dvojice. Pusti mi rukav. Ajde, kreći. Ajmo kreći ako smiješ. Evo, takcija je krenula. Izvoli kolega, nastavi s komentarima. Deja do Sima, napada ga Marko. Jo, kroz pišu što bi rekli. Koja udari u kapiju, Naši. pade, uze loptu, ne zna gdje će s loptom, otebirom u žiki, ali pored odlazi njega. Bravo, majstore! Jo, kakav. Šima kaže bravo majstore. Ali neće to. Jao. Kreće. Jao, to gol! 4-2. Da li ste iznervirani i smijem da pitam? Ne smiješ. Aj, čao. Ko je dao autogol? Brani, Sima, imaš pojma da ideš, bre. Pa dakle je ovaj? Oji, Čiji je ovaj? šta imate kaži za svog Simu? Bešti tamo. Brani. Šta vi mislite o vašem Simi što vam je dao gol? A? Sve u redu. Šta je u redu? Pitajte njega, bolje. Mislim da je 4-2. Za koga? Pa za bolje. Koji si ti? Bulj. Aj neka bude drugi korner. Halo? Sine? Sine, Baki, šta hoćeš?
Sam dobro. Šta biste u ovoj utakmici? Sam dobro. Ajde igraj! Šta biste u ovoj utakmici dalje dobra? Sam dobro. Sam dobra! Sam dobro. Sam baš dobro lopte. Čekaj, tu je strah. Poziciji, kamera. I gol! Ajmo, publika, gdje je publika? Krene Slavko, Šima to ispred njega i otima loptu. Ju. Sad, to, peta, šesta. Da bije peto. Krenula me od ruke, za nogom. Pa nisam ih ja merio. U noge. Šta? Ili šta? Na gol? Uopće nisam pametan, šta sam? Aj slika. Ali visoka. Ha, beži. Izbacio loptu aut. Izbacio loptu aut. Nešto se desilo. Nemoj si vas nerviraš, Baja, ako si lošiji. Govka je bilo 15 ljudi, nije niko smetao. Šta ti se? Što se reš? Pre svega što ti roš penal i onda si izmislio kao da si vratio. Majke, nisi šuto penal. Jesi šuto penal ili Nisam šuto penal, laži Ken. A ko je sad dao gol, ma? Ko je malo pre dao gol, jeli? Ko je malo pre dao gol? Malo pre dao gol. Dobra utakmica, sam dobro. Vidi ovog tamo šta radi, vidi. Gledaj malo, kamuflaža. Jesi na kamuflaža. Tetovažemo, nastavljamo, jel? Da. Če da idem ovaj. Opet je lopta otišla, vratit ćemo se posle kraće reklame. Imam suje, ajmo da ispitam. Drži ovaj mikro. Pitaj ga što suje. Dečko, šta kažete, ko će pobediti na ovoj utakmici? Pitaj ga što suje. Moraš da daš intervju medijima. Pozna cigu. Ne smiješ da odbijaš medije i onda se... Snimaj ovo, vidiš kako se guzi. Što radi ovaj? Guzi se. Zašto ste se guzili? Pa mora se uhvatiti u uzme loptu. Svira mu iz bulje. Šta mu svira nešto? Koja je to pesma? Krenuli su naši. Koja je to pesma kod vas? Ako ti do mene. Voli me, voli ove noći duge. Nešto se svi učutali. Ne znam da li je to što je Sima rekao, pobiću vas sve. Jo, kako pute. I gol! Da ti gol! Još. Pa kaži nešto, još. Još. Ovo je ponos? Još. I od tvoja majka ponos? Bojiš tamo? Koji je opatec? I Korner, zapazite koji je. koji je korner? Ne znam. Našli ste se na zemlji. Taktička varka. Jel? Jes. Besano. Biciklo! Besni ovi. Ostavi ga! Hej! Gol! Gol! Snimio, pusti! Sad ću pustiti po snimak, sad da napravim red. Ajde, pet. Stani, premeri golovi. Šta sam ja meri? 6-3 igramo od 8. Jedan gol je 6, jedan gol je 3. Dokle, Suki! Pa glavu. Suki! Do koliko igrate? Pitaj si im. Do koliko igrate? Pitaj si im. Nosam. Na kurtu. Da. Dobro. Ekstra. Šta 538? 5-3-8 može završiti. Koji je to traktor? Koji to traktor ima? Sam dobar traktor, sam dobar. 5-9, ne 5-8. Ovo je ekipa. 5-9 traktor, ne 5-8. On je rekao 5-3. Pa ne razumije to. Koji je rekao? Na kurcu nosa. Ne daj se dički ići. Znaš ti mišlo, pametni komentator možda jebeš. Koji je broj posle 5? 12. Ne. Ne. Glup si. Pogađaj dalje. 5. Ne, posle 5. 4. Gotov si, biš. Nemoj ti na mene ovamo da zamanjuješ. Ti ćeš ovamo samim jugom. Halo, pusti. Beži! Go, evo ga tamo. A? Tako igram, a? Sima ipak na gol. Ajmo.
Treća! Druga, važno. Treća. Druga. Korna je treća. Ti si kantus meni. Gol. Šta si ti meni beži? Ko si ti? Ček. Od noge! Jo, gledaj ovo, gledaj, snimam odavde. Bravo. Hoćete vratiti snimak? Ha? Hoćete vi možda vratiti snimak? Pa bama kurac. Ja, gledajte potezove. Potezove ove i one. One i ove. Koliko je sad? 6-5? Kako 6-4? Šta 6-4? Pola 9. Kako 6-5? A bilo 5-4. 5-4 pa 6-4 sa 6-5. Bilo 5-3. Sve gradeš. 5-3 bilo. 5-3. Pa sve ne vas hići samo onda. Ne vezam. Svira mi kurac. Žuti jebo majku svoju, stišaj se. Nije ti vremeni mesto. Bože moj. Kurac da. Beži u kurac. Da bio mu reći. Napred reći. Smo dva malo prije. Opet reći. Ostavi ga bre. Stavi, mogu ja ga sam uzeti. Ne može. Ajmo. Da li si ti normalan? Drži ovaj telefon. Da li si ti normalan kao Sima? I malo. Sima je luđi mene 5 puta. Pitaj ga, Simo! Ti luđe pe... Ko je luđi nas? Šta ti misliš? Pa ne znam. Ne, dođi i ti si. Brate. Onda nema dileme ko je luđi. Brate. Jedan ovaj čovjek. Beži u kurac. Muče ga, bez veze ovdje maltretiraju. Kaj, šta radi? Porukice. Jež. Hajmo sad. Ne. Ajde ti za mene. Ajmo. Je. To. Ajmo to. Beži u kurac. Čije je ovo telefon? Srećo moja propala. Zvoni. Privatni poziv, možda sam ja sam poziv. Halo. Je to neko onako, znate, šolje, a? Jeste jo. Aj ti meni, aj ti meni. Ajde ti idemo fudbal. Ko je to? Daj meni. Halo. Pričaj. Daj meni. Šta bre glumač? Daj. Jesi ga dobila skoro. Halo. Ajde ti idemo. Ko je to? Šta ti tražiš? Ivana Pedera. Daj mu Ivana pedera. Evo ga. Evo ti vam peder. Ja mislim. A ko peder? Od sad ti jebem. Ko je to? Ko si ti? Halo? Čujem. Ne, ja nemam devojku, ja uopšte ne znam ko si ti. Ja peder. Bem to od sad ti. Čekaj, stani! Mali čukani. Sigurno. Vređa, već da bije. Koja? Viki se uzmravio. Šta kići kurči? Ivan Peder. Ajde. Oho, šta je sad? Joj, ovo moram da snimim. Joj. To besno. Biš. Alo bre, mi nismo igrali fudbal. To svi znamo. Aj plači. Ništa novo. Faul. Čovjek je fauliran. Jesam ih udario, nisam to skoro. Treba pomoć. Halo, pomoć. Zovite hitnu pomoć. Ajmo brže, evo hitna. Ajde, brže. Mora pera. Ne, samo to uzmeš, zaviješ, malo istučeš, polomiš, ovako. Jebela maška. Evo vidiš, ko nov. Sad si u gipsu, ko nov neotpakovan. Gangnam Style.